Sačekaj, nešto se dešava. Izgleda da je umro. Halo, nisi čuo? Upokojio se Ava Justin. Da. Seća se nam prilikom priče, ona mi je, kaže, ako ti pitaš šta je u opstanku naroda važnije, država, to jest nacija, kaže, ili crkva, ne sumnje. Crkva je suština nacije. Crkva je duša naroda, njoj ide prednost. Seća se, rukom je gladio ivicu pokrivenog stola, a oči su mu postale vrlo ozbiljne. Pa će potom, kaže, sva istorija je puna tog sukoba koji ide od blagog mešanja do najkrvavijih otpora. Ali mešanje države u život crkve kad kad je vrlo grubo. A crkva to podnosi, ali i bori se. I sada se ona, ma kako izgledala, povučeno, bori. Međutim, njegovo prisustvo u Srbiji, tamo od 50. godina, pa eto do 80. ličilo na glas vapijućeg u pustinji. Hajdemo do Beograda, stare srpske prestonice! Čovjek nije očekivao da neko ko tako dugo ćuti i prebira brojanice, da grune kad progovori. A on je prosto kao vulkan nekako nadoknađivao svo to ćutanje i govorio zaista kao što čovjek zamišlja da su govorili starozavetni proroci. Твоя потомки, подавшись на
čovjek je besedio bez obzira da li ima ko u crkvi ili nema. Kad je on propovedao, kao da propoveda svemu svetu. Ne samo za nekoliko ljudi koji su bili tu. Kad smo jednom Oca Justina pitali, ja Oče Justine, kako vi govorite prazna crkva, ono naše pitanje samo se začudio i pogledao, kaže, šta? Crkva nikad nije prazna, ona je puna anđela. Ja ne govorim prazne crkvi. Govorio je oštro, govorio je onako kako misli. Kažemo, to nije imao. Kako kaže narod, lak je na jeziku da on to kaže. Mi Srbi, mali srpski narod, potočite na Save. Kada je onaj govor držao čuveni u ćelijama, a mati Gliherija pusti ove zvučnike, to je ječi ona šuma. Bila je 20-godišnica, valjda, smrti vladike Nikolaja, i on počinje onaj divan govor i kaže, može li komarac da priča o orlu? I počinje govor. O, dječe ovi. Ovo je iza svaku stabla, po jednu uvovu baško. A ovaj Justin nikada nije išao na kompromis sa savješću i nikada ne bio spreman da opravdava takav kompromis. Držeći se upravo onoga što ima zajedno svetlo sa tamom i Hristos sa Velijarom. Kako se podudara crkva Božja sa idolima. Neki put je tako vatreno besedio. Ja sam jedan put baš doživjela i videla, čini mi se da nije stajao na zemlji. Baš na Svetog Iliju je besedio. Kao da je video pred sobom Svetog Iliju, tako je vatreno govorio. On je bio, kako mogu da kažem, ognjeni čovjek. Pa on je za mene znači čovjek koji je u jednom drugom svetu nego što je ovaj svet. On je bio pravi monah, onaj podvižnik. Profesor, veliki duhovnik, učitelj. Sveti učitelj, jest. Hristonosac i bogonosac. Moj vodič kroz duhovni život. Enas aplos ke tapinos anthropos. Ο οποίος, όταν μιλούσες μαζί του, έβγαζε πραγματικά έναν αέρα αγιοσύνης. Άβα Ιούστιν είναι για μένα σβέτητελ, το σαν πόσεμνο όσετιο να νιέγωγον γρόμπο, ένα πράσκο ζόριε να πλαγωβεστη, κατ σαν βίω ο μάναστηρου Ćelija. Α, σβάκ, κοε знаω, βίδεω и да је то σβέτητελ, био σβέτητελ за живота, отац Ιούστιν. Sveti otac koji je pomagao mnogima bolnima i mnoge, mnoge iscelio za života ono što medicina mnoge ljude otpiše. Ima mnogo čuda, ali to nije. On je bio živo hodeće čudo. Nisu čuda merilo. Mnoge je ljude duhovno preporodio i na grobu se njegovom sestre pišu. Ima preko 100 do sada zapisanih, kao Svetom Vasilju što pišu u Ostrogu. Ali je on sve više i više u svetu pravoslavno prihvaćen i priznat. Prevode se na desetine, 20 na ruski dela, na grčkom, na bugarskom, na engleskom, na francuskom. Recimo, ohristovljenje čoveka, ocrkvenjenje čoveka, oheruimiti misa, oheruimiti oko. To su izrazi koje otac Justin stvarao i koji postaju sada, imate, kristifije, ohristovljen čovek. U francuskom ušao, u grčkom, hristopisis. Ušlo je ili prevedeno nešto i prevedeno je probrano, ne sve, recimo, ali probrano je prevedeno i to je već, on će sve više i više rasti, ali jedno je sigurno, otac Justin je autoritet, je postao upravo sam. Uzmite samo jedno, njegov kritički osvrt na pripremanje budućeg velikog sabora, sačuvaj Bože da je on protiv budućeg, je odložio taj sabor na par decenija. Je rekao, čekajte ljudi, žurite, samo ste izmislili teme neke poručne, čekajte, može li to tako da se radi? I taj tekst izašao i na grčkom, na francuskom, na engleskom, svugde. Ima sveštenika koji svake nedelje u besedu upotrebljavaju citate iz dela Svetog Justina Popovića. Da, da, kad je vas βασικά το βιβλίο που συμμεταφράζεται άνθρωπος και αδιάνθρωπος. Αυτό το βιβλίο έτσι με έκανε να τον αγαπήσω πάρα πολύ. Το οποίο βέβαια το δίδυο το έχω κάνει κουρέλι. Κάθε χρόνο το διαβάζω, ξαναδιαβάζω,
pokojni otac Makarij Popović, koji je bio iguman Dečanski, je rekao: ako dolaziš u Srbiju i ne vidiš oca Justina, to je kao da ideš u Rim, a da ne vidiš papu. Tako i sam se odlučio da idem kod oca Justina, da dolazim ovdje u ćeliju. Te pismo, kada si metadistu, pa tera preši, kada da tera je frem, kada da dobro. Ne da nemoj to što ti po te vojno vartoros, zitodi ne kvitu se na pojena po Boskini, i mogu se dio po Boskini, da pa to došlo što se patereš. Πήγα στον πατέρα Παΐσιο, έλειπε, το άφησα σημείωμα και έγραψα ότι το θέλω τον πατέρα Στήλου. Μόλις τον πατέρα Εφραίμ μετά που πήγα, μου λέει: με άξιζε εγώ, ο Παεφραίμ, να πάρω ευλογία από αυτόν τον Άγιον άνθρωπο και του κρατούσε τα προμοσχεία μέχρι που πέθανε. Vidio sam kad je došao Marko, on je vladika Nemačke, on je bio zamonašen u ćelijama, od otac Justin ga je zamonašio, pa je onda bio jedan Pierre Francuz. Znate, isto koji je prešao u pravoslavlje. I dolazili su stranci. Očekivaju ljude iz cijeloga sveta, Bog ti pomogao. Još sam patera, molim vas, edo se sti izmere smo vas, jer morisam za patera Agio, u Masebik se Ja sam jedan put doveo druga mog, eto interesantno možda, on je arhitekta u Nemačkoj, katolike. I posle ručka smo sedeli, to oni kaže, ja ću da uzmem ikonu, da kupim za Svetog Đorđa i hoću sve njegove knjige da kupim. Bio oduševljen, kaže, on je imao da vam kaže, mi smo onda bedno živjeli, znate kako. A sećam se toga ako sad on ima iznad Erlangena, ima vilu, ima konje za čerku, za sina. I on me gleda i kaže: znaš šta, ja imam tamo sve. Ali ja nemam ovo. Što je doživeo u ćelijama pored oca Justina. Postojala je neka sila i snaga u njemu koja je privlačila. Dakle, ako se nađete na kilometar, dva, blizu njega, i kad ga ne vidite, prosto ta neki magnet, neka energija vas vuče da budete u prisustvu pored toga čovjeka. Tako da je to stvaralo stvarno poseban doživljaj kao detet. Tu sreću što se dotaklo meni, ali ceo život čovjek na neki način seća se toga i daje mu neke posticajne energije, što kaže vezan. Ja kažem, jedan mi otac umro, Bog mi je dao drugog da me vodi za ruku. Ajde, vidi, ajde. Možda bude ranije ga. Da. Da, znam. Ja, ovo je podnaš, ovo srpi. I život u njoj. To je dobro. Taj raskoz koji je posljedica samo raskoz otpuna do vlaske i crkve, znaš? Da. Cijel bi se izbjegao, da. I življenje u njoj, i života u njoj, sve je sada. Življenje ne posljedice. Bog nas je doveo njemu, znate, i on je dat srpskom narodu. Postoji jedno mesto i zapis gde je neko napisao ocu Justinu Popoviću sledeće: pišući žitija svetih, i sam svetiteljem si postajao. No, niti bi bio Justin da je samo pisao, niti bi bio Justin da je samo monahovao. Ikona ima svugde po svetu. To je prosto, iako još nije zvanično u kalendaru, a to je ta tradicija pravoslavna da je u stvari svet. Ako otac Justin je svetac, onda šta smo mi? Panda thimame, afto si meni ot prosefome, sto batera Justino, opos ena najo. Kata mera. Ja se, kad je neki zor, kako kažu, kad je neka muka, ja se molim otcu Justinu, jako nije kanonizovan. On je za mene svetitelj, on jeste za mene. Znam kako je živeo, kako je mislio.
tako je pričao o svojoj prošlosti, malo, nije mnogo voleo da priča o sebi. Otac Justin je jedan božji čovek i narodni čovek, Hristov čovek našeg vremena. Poreklom je iz stare srpske porodice, iz Vranja, porodica Popovića, zato što je u toj porodici bilo 7 generacija, sve sveštenici, pa je na njegovom ocu Spiridonu prestalo to, a otac Justin je onda obnovio, znači on je 9. generacija, s tim što je prekid bio. Kaže, pričao je da su poreklom oni negde od tetova, s juga, i da je taj njihov deda, pradeda, čukudeda, doveo svoju decu na nekom končetu u Korpama, u Kotaricama, i nastanili se u selo Žapsko iznad. On je rođen 1894. Majka Anastasija imala tu nevolju da je gubila decu u početku. I onda su po običaju dali njegovoj sestri ime Stojna, da stane taj pomor, a bratu njegovom starijem Stojan. E onda već, znači, deca se održala i njemu su kao na blagovesti kako je rođen dali ime Blagoje. Porodica je bila izuzetno pobožna, ne samo zato što su svešteničke porodice, nego iskreno pobožna. I otac Justin je često govorio da jug Srbije je pobožniji od Šumadije. Šumadija je državotvorna i mi to cenimo, ali je ovamo pobožnost veća i dublja. Pričao je to da tamo je narod bio vrlo pobožan u to vreme. Ne znam sad kakvi su. I voleo je da pomene tako Branje. Naročito je ta pobožnost bila i domaća, ali i manastirska. U blizini je sveti otac, sveti Prohor Pčinjski, koji je za Vranjski kraj i dole za Kumanovski, naravno, izuzetno značajna svetiteljska ličnost. I oni su išli često u manastir i on je išao i kao dečak. I majku mu je izlečio sveti Prohor. Majka je bila od nečega paralisana, neke bolesti, i on je izlečio, i od tada je bio veoma zahvalan prema njemu. Ali opšte, kad govore Vranjanci da je nas sveti otac, to se zna da je sveti Prohor Pčinjski. Tu je učio osnovnu školu i onda, posle osnovne četvororazredne škole, on je dat u Bogosloviju Beogradsku, koja je bila tada devetorazredna, znači i gimnazija i posle Bogoslovija. I tu je proveo, Boga bi, 9 godina. Bio je izuzetan džak, bio je izuzetno obrazovan i briljirao je u svemu, bio je lepuškast dečko i imao je dobre drugove. Bio je posle njegov prijatelj čeka Velja Arsić, također Vranjanac, kojim se on drugo družio, on nam je pričao mnoge detalje. A brat mu je po završenim pravima 14. godine juna poginuo na jedan malo čudan način, idući vozom za Vranje, naspram Vranjske banje je, kažu, provirio kroz prozor ili vrata, ali je tu bio most vozen i udario se i ostao je mrtav. To je oca Justina potreslo i to je bilo definitivno da on se on opredeli za monaštvo. Iako je od početka školovanja maltene bio usmeren ka tome i to se vidi iz njegovog proučavanja svetih otaca i apostola Pavla. A naročito je bio jedan ruski džak, Sinđel de Mosten, koji je napisao Moj život u Kristinu malu knjižicu, vrlo duboko. On je u Bogosloviji tako okupio decu čitanjem Svetog pisma, govorio svetim ocima, i očigledno je to ostavilo utisak i na mladog Blagoja, jer on je ga pominjao posle doživotno, kao što je pominjao te svoje pretke, sveštenike i naravno svoje roditelje, Spiridona Anastasiju, pa se opredelio za monaštvo. Kad je i on diplomirao Bogosloviju 14. juna meseca, počela je mobilizacija, jer je to bilo svetski rat. Ne znam kako je u vreme Balkanskih ratova, mislim da nije škola prekidana i nije, Srbija je to lako iznela i oslobodila Kosovo i Makedoniju. A ovde je on mobilisan u sanitet. I već, znači, u leto 14. on je bio u vojsci. Kad je govorio roditeljima da se zamonaši, naročito posle pogibije brata, on niste li da čuju, ostao je samo jedan sin, znate kako Srbi to ne primaju lako, hoće da im ostane nasljeđe.
I u vreme kad je bio u vojsci, opet je govorio, nemoj sine da nas ostaviš, ovaj, sirote, ostavili smo bez jednog sina. I tako je, kao sanitetski ovaj, džak, odnosno kao sanitetlija u vojsci, on je i 15. godine napustio Srbiju sa ostalima, preko Peći i Čakora je ostupala ta njegova grupa i pričao nam je, mitropolit Srbije Dimitrije je napustio sa vladom zajedno Srbiju. Otac Justin se javio njemu, pošto su znali ovaj, mitropolita Srbije, tadašnjeg Dimitrija, potom njeg prvog patrijarha, da ga zamonaši. On bude zamonašen uoči Svetog Vasilija u crkvi, imala je Srpska crkva u Skadru, i uzme ime Justina, jer je voleo i mučeništvo i filozofiju. Justin je bio grčki filozof, poreklom Samarićanin, i postradao je mučeničkim. On je bio otprilike drug sa mojim ocem, i oba dvojica su bili na Solunu, i radio je kao bogoslov, svršeni bogoslov u Đačkoj četi. Tamo je sahranjivao naše vojnike na ostrvu Vidu. I to su scene koje celog života nosio u sebi, vrlo plastično pričao mi, jer... Iz kadra vlada udesila sa saveznicima, Englezima, Francuzima, Italijani su tada ušli u rat i prebačeni su brodovima, kaže, seća se neki krivi brod, prevezo za Italiju, i poslani su grupe mladih ljudi, to je bio plan i crkve mitropolita i države Pašića i kralja, naravno, u inostranstvo da se školuju. Jedni su otišli u Bizertu, dole je držala Francuska u Africi, jedni u Francusku, jedni u Englesku, a oni poslani u Rusiju, teologiju Petrograd. I tamo je stigo 16. koliko je trebalo, možda mesec, dva putovanja. Međutim, polovinom 16. znači do jeseni pred kraj, počele su komešanja u Rusiji, zatarao se front, Rusija je ušla u rat, i on je uvek govorio da je ruski car Nikolaj II. I suko marš da brani Srbiju, još nespreman, kad je napadnuta od Austrije, avgusta 14. I ušao je u rat nespreman, i onda se desilo da se izgubili jednu armiju i tako. I vlada je rekla da se prebace u Oxford. U Oxford je bila osnovana jedna, blagodareći anglikanskoj crkvi, jedna srpska mala kolonija ili jedan internat za srpske đake. U to vreme je poslani mladi Nikolaj Jeromonah, mladi relativno, da propagira srpsku stvar, da je brani od užasnih kleveta austrijskih. I 19. se vratio, već kao završen teolog, bio i prijavio doktorat o Dostojevskome, filozofija i religija Dostojevskog. No kako i Dostojevski kritičar Evrope, a i otac Justin se također našao, ne prihvativši ovaj doktorat, on je taj doktorat objavio prvo u nastavcima, u časopisu koji je pokrenut. Čim se vratili i u Sremskim Karlovcima je bilo sedište patrijaršije, tu je u Bogoslovija premeštena, pošto imala i zgrade, ovaj od Karlovačke mitropolije, i pokrenuo časopis Hrišćanski život, koji izlazi od 22. do 27. dragocen dokument toga vremena, i posle objavio kao knjigu. Ali onda, kao profesor u Bogosloviji, prijavio se već 23. u Atini da radi doktorat, naravno sa novom temom, o Svetom Makariju egipatskom, problem ličnosti i poznanja po Svetom Makariju. Kao opet jedna tema izrazito ljudska, antropistička, problem ličnosti ljudske i problem spoznanja ljudskoga, ali uz iskustvo Svetog Makarija. I onda je to radio, kaže, i onda mu je gotov doktorat nestao sa stola. Ana Janić, koja je bila prijateljica s mojom porodicom, ona mi je pričala da je opet, kao profesor ovde u Bogosloviji, imao neke konfliktne situacije sa zavidnim ljudima, znate kako je, mi smo Srbi čudni s jedne strane, i sad, Justine, šta ćeš da radiš ako te otpuste? Ovako razvorebi. Kaže, ništa, imam tavanče i jednu rizu, i to mi je dovoljno. Sedim da piše. A tako je govorio malo kad se nervira, znate. Nije bio toliko blag na momente. On je mogao da prasne, znate šta kaže, to! Znate, a meni je bilo malo smešno
što je u tim trenutima govorio sa vranjanskim akcentom. On nije išao u Vranje od kako su mu oduzeli kuću i srušili. Neću. Dok je bio u Bogosloviji, u Karlovcima profesor, kada je napisao otvoreno pismo sinodu tadašnjem, gde je štitio u stvari prava svojih učenika od nepravedne, recimo, osude koja je tada bila upućena njima. To je poznato njegovo pismo, koje je čak izazvalo toliki gnjev kod arhijereja tada, da su mu pretili i raščinjenjem. Ali, zahvaljujući mudrosti tadašnjeg patrijarha Dimitrija, do toga nije došlo. Doktorirao je 26. u Atini, dakle, naučio grčki, živio je tamo par godinu dana, pričao je kod jedne bake, koja je sva žitija sveti znala. Ja sam tada počeo da čitam ja žitija. Tada je počeo njegova ljubav i počeo da prevodi, a sa Irenejem Đorđevićem, takođe svojim kolegom sa Oksforda, koji se zamonašio, on je sa rudnika rodom i posle izabran sa vladiku dalmatinskom, on je da 37. 8. I davali su predlog u bogoslovi da se uvedu i žitija svetih. To i danas postoji predmet, zove se hagiografija. Činjenica da je otac Justin Popović 1923. godine u časopisu Hrišćanski život, koji je uređivao više godina, izneo ne samo u jednom tekstu, tezu koja zapravo je savršena krilatica onoga što će kasnije postati poznato kao neopatristička sinteza. Kao profesor u Karlovačkoj bogosloviji predavao je do 27. godine, izuzetno uspešan, veliki broj učenika. Među ostaloga, kad su iz Bogoslovije izbacili Nikolu Drenovca, kao već je počelo flertovanje s komunizmom, bilo je i po Bogoslovijama komunista, Cetinska Bogoslovija je bila maltene leglo komunista, čak sveštenički sinovi. On je ga štitio, poslao ga u manastir Kušedo. Trpezar Marko Vucelja pričao je da je otac Justin kao glavni vaspitač napisao na jednom kartonu reč tišina i okačio na zid u hodniku, a da su neki od đaka to pocepali i bacili. A kada je to primetio otac Justin, on je za vreme večere u trpezariji tako o tome prestupu vaspitno i pedagoški govorio da su se dvojica od đaka izdvojila od ostalih i plačući tražili oproštaj. Jedan od te dvojice bio je, kažu, Vlado Zečević, docni komunistički ministar. I tu su već počeli učenici koji su posle postali vladike, recimo Vasilije Kostić, Hrizostom, Vojnović, Grigorije Udicki, on ih je zamonašio i dao imena tri jerarha, Vasilije, Grigorije i Hrizostom. 27. su hteli, kažu, da ugase časopis Hrišćanski život i premeste u Prizren. Njega, mislim da je i Čikavelja Arsić, još koji je bio saradnik, a to su bili izuzetni saradnici, i u Prizrenu je on radio, tamo isto ostavio veliko ime, i premeste ga u Biteljsku bogoslovije. O Svetom Jovanu, San Franciskom, Šangajskom, oni su bili zajedno kolege u Bitolju, pa je ponekad tako htio, pričao o njegovom izuzetnom podvižničkom liku Svetog Jovana, da je to bila rijetka ličnost. Ali kaže, grdio sam ja njega. Pa što ste ga gadiljao? Pa kaže, on čitavu noć na molitvi, ne spava, a ujutru, naravno, čovjek je dođe na čas, zadrijemao da se djeca smeju. Eto kako je otac Ivan zaspanjen, mu kaže, čekaj, da te djece smijavi, nego malo pridremaj i noću, nemoj da se brukaš i da nas brukaš kao školu. A onaj prvi predsednik Češke, Bartoš, mislim da se zove, on je bio pravoslavni čak. I bio je veliki povratak pravoslavlja. Srpska crkva je pomogla tamo. A 30. i 31. znači godinu dana je mitropolit Josif, kao već ovaj mitropolit Bitoljski, otišao i Justin uz njega kao profesor. I tamo je proveo godinu dana i vratio se u Biteljsku bogosloviju. Umeđu vremenu je radio dogmatiku i konkurisao na fakultet teološki. 35. je izabran iz Biteljske bogoslovije za profesora
bio biran za vladiku tamo da bude u Karpato ruske eparhije, to je Zakarpaću, današnja Slovačka, istočni, znači deo tadašnje Čehoslovačke. Nije se prihvatio zašto je želeo da dalje vaspitava omladinu. I 35. je prešao na fakultet kao docent i održao je sjajno pristupno predavanje. Sjetite se samo koliko je divnih ljudi bilo u oči Drugog svjetskog rata koji su se borili za jednu hrišćansku filozofsku misao. Pa hrišćanska misao, pa nekoliko časopisa, pa Momčilo Nastasijević, pa Ksenija Atanasijević, pa Isidora Sekulić, otac Justin Popović, svi su bili saradnici. Najjače, dve su sjajne, jake partije bile pred Drugi rat. Bila komunistička, rasla je jako ideologija, ulazila u narod, u intelektualce, manje radnike, ali ušla u intelektualce zaista. To je bila leva strana, jaka i sve jača blizu rata. I druga, istinska, koja je mogla da se suprotstavi idejno, je bila pravoslavno-hrišćanska, desničarska, ajde da tako nazovemo. I to su bile jako lepe polemike, tolerantne polemike. On je, i to verujem, nije slučajno po srpsku kulturu i njenu budućnost, u smislu da to znamenuje izglede i potencijale njenog razvoja, jedan od potpisnika osnivanja Srpskog filosofskog društva. Ono je osnovano i utemeljeno 22. oktobra 1938. godine. Na inicijativu slavnog našeg filosofa doktora Branislava Petronijevića, ali ako vi pogledate potpisnike, vidjet ćete da se među tim imenima nalazi i potpis doktora Justina Popovića. On je bio veliki prijatelj sa Nušićem, otac Justin, sa Nušić, onda je tu bio Steva Jakovljević, pisac srpske trilogije, bio profesor Voja Stojanović i tu kod Cvijanovića u knjižari imali su jedno sopče gde su ti intelektualci, određeni krug tih intelektualaca, sedeo je tamo posle razgovora po neku rakijicu i čašicu i tako. I otac Justin je bio njihov stalni gost i prijatelj. U ratu Nemci su raspustili univerzitet, sve je bilo ugašeno, a onda su 42. ne znam tačno kada, počeli da organizuju matice od bivših profesora po nekom svom izboru, pa te matice onda su raspisivale konkurs, ponovo reorganizovale ili ponovo osnivale fakultete. I karakteristika je da je Justin zadnji primljen, nisu Nemci bili voljni, znali su oni za njegov stav. Njegov je stav bio i kritika zapadne Evrope i kritika, naravno, totalitarizma evropske civilizacije, ne pominjući možda konkretno imena Francuza, Engleze, Nemce, ali je to taj svet i kritikovo je, recimo, ali je primljen. I nisu bila predavanja, nego su bili ispiti. Tad je naš patrijarh studirao, sadašnji patrijarh, koji je izbeglica 41. Pavle. I sad čujem ja, mart mesec 1943. Nedelja pravoslavlja u Sabornoj crkvi. I poletim tamo, večernje bilo, mislim da je tri imao beseda ukupno, otac Justin, u toku te nedelje. Išao sam dva puta od ta tri njegova beseđenja i to je bilo zaista onda nezaboravno kako je govorio. Nisam ga upoznao naravno tada, nego sam ga samo slušao. To je bilo s jedne strane jako duboko sve pravoslavno-hrišćanski, s druge strane, unosio je jedan politički moment, naravno, grmeo je protiv marksističko-komunističke ideologije, bez trunke mržnje. Evo sad ja to mogu da kažem da će ljudi verovati ili neće, ali to ništa nije bilo na komuniste kao grešnike, ne, nego na greh njihov same ideologije po sebi. I naravno predviđao je da će biti veoma loše za Srbe ako se ostvarila ta njihova utopistička, više i nije bila ni utopistička, ideja da dođu na vlast. Roditelji građanskih porodica, kao što je bila moja, dobijali su pisma za vreme okupacije i od partizana i od četnika. Dokle mislite da držite vaše sinove u Beogradu? Nisam želeo ni da idem, ni u jednu vojsku.
Tako da ovo mi je mnogo značilo da sam dalje produbljivao nekako pravoslavlje i hrišćanstvo. Otac Justin je tada i hrišćanski i pravoslavno jako lepo govorio, to su one čuvene njegove reči. Ja sam to odmah zapisao kad sam došao. Tako da izgleda stvarno autentično, mislim. Ja mlad mozak bio, pa sam dobro pamtio sve kad sam čuo to. Čovek je najveća vrednost u svim svetovima, on je mali bog u blatu. Ja bih roptao na Boga što me stvorio čovekom da nije Hristos živeo na zemlji. Ovo je više bio strašna lakrdija Božija, strašni podsmeh čoveku, kada ne bi čovek bio jači od smrti. Jači od smrti, eto poziva. Eto lozinke, za čoveka koji jole normalno misli, čoveka koji traži smisla ovome životu. Gle, sad je smisla moga života i tvoj da se sručimo u crve. Da se zato stvori opet. E, sve je tako. Sve je strašno. A najstrašnije je biti čovek. U svetu, u kome smrti ima, a vaskrsenja nema. Kad je Draža 44. Na Svetog Savu organizovao kongres u selu Ba, da bi u svetu odjeknulo da je zaista demokratski, moje Dragišu Vasića i moje Tufekđića i moje druge mudre ljude oko sebe, i to je bila neka vrsta Dražinog programa državnog, da je tražen od Justina njegov stav kakav treba da bude regulisan odnos crkve i države. Postoji jedan tekst koji je politički potpuno, ali je jasno, kristalno jasno da crkva ne može biti počinjena nikome, a sve vlasti, nažalost, leve, desne, žele da crkvu imaju kao svoga nekoga slugu ili neku prislugu ili služavku, a on je bio za potpunu samostalnost, nipošto nije. I taj tekst je ostao, kažu da je on odneo na kongres selu Bajda, im se nije dopao. Od Ljotićevaca opšte nije bio simpatisan, sa njima je vrlo brzo raskinuo, 34. je ponastao Ljotićev pokret i on je bio sa mnogima prijatelj, kao što je Dimitrije Najdanović, vrlo školovan i mnogi od tih đaka, Zdravko Jagodić, pa ne znam, to su pisali u hrišćanskoj misli, i on je bio u osnivačima, ali su Ljotićevci počeli neku svoju politiku i on se posle distancirao. U 1944. kad je već počelo propadanje Nemaca, on je onda se povukao u ovčarske manastire i tamo iza Sretenja imaju vinograd i u Dučaloviću selo pisao. Za vreme rata je uglavnom putao po manastirima, išao kod majke, otac mu je bio umro, i pisao je, prevodio, radio, imaju te njegove rukopisi, hvala Bogu, sačuvani, gde on pisao maltene i datume kad je šta radio, a naročito prevod Žitija svetih, ogromni 12 tomova. Prvi dodir predstavnika Srpske pravoslavne crkve i nove vlasti bio je oko 20. oktobra 1944. godine po ulasku partizanske jedinice u Beograd. Posle nekog dana održan je pomen izginulim borcima Crvene armije i partizanskih jedinica u sabornoj crkvi, činodajacili su vladike, brojne sveštenstva u prisustvu najviših predstavnika partizanske vlasti, partizanske jedinice. Sledeći nekog meseci ti odnosi su bili na neki način, barem u javnosti, predstavljeni kao trpeljivi, podnošljivi. Međutim, u unutrašnjosti dešavale se mnogo surovije stvari. Dešavala se silna hapšenja sveštenika, čak i ubistva. Bili su i sveštenici uplašeni. Znate, nije smeo niko da bude nešto aktivan. Prvi 10 godina komunističke vlasti, znači 1945. i 1955. godine, možda se govori da je oko 800 sveštenika hapšeno, suđeno ili presuđeno, a zna se otprilike da ih je bilo oko 2100. Agrarna reforma je strahovito pogodila Srpsku pravoslavnu crkvu, nanevši joj velike štete. Kad su počele partizanske racije, on se onda povukao jer su likvidirali, bili vrlo brzo, to nije bilo nikakvog suda, povukao se u manastir Sukovo,
dole u Srbiji, od Niša prema Pirotu. Tu je služio. 46. dok su komunisti obavljali ovde s fakulteta, izbačen, bio na spisku streljanja. Ispričao mi je koga je spasio da ne bude ubijen. Jeste vi znali to? Steva Jakovljević. Steva Jakovljević kao prvi rektor koji je bio prijatelj oca Justina, on je bio u Prvom svetskom ratu, možda su se i viđali, onu divnu trilogiju srpsku što je opisao, onda je posle 30-ih, možda je pre neku godinu što je pisao Velika zabuna, prišao komunistima i onda je bio u toku rata komunista i kao čovek ovaj, ugleda i pisac, bio je prvi rektor univerziteta Beogradskoga i ovaj Dušan Nedeljković, marksista. Oni su taj spisak za likvidiranje pregledali i ovaj je rekao, prišta ovog čovjeka, taj čovjek je nevin, marksista, Nedeljković, Dušan, a i Steva Jakovljević. Tako je on skinuo sa spiska streljanja, a otpušten je sa 200 profesora. I kada se desilo to što se desilo, njemu su spalili knjige, to znate, dogmatiko, oko 1000 knjiga je spaljeno, a on je bio velika pretnja, jer je bio poznat da nije umeo da ćuti, on nikad nije ćutio. I tamo je 46. uhapšen. Zašto? Ne znam, uglavnom ušli su kad je on služio, naoružan i s pištoljem je ušao u oltar, on je bio u toku liturgije i rekao mu napred, ne kaže, ja dok ne završim liturgiju, ne idem. Liturgija se ne može prekinuti, a ti ako ću streljaj. A isto mu je rekao, izađite s oružjem iz oltara. Ovaj je poslušao, nije teo da stvara, tu je bilo naroda i monahinja i odmah posle je uhapšen, odveden. I Vasilije, ali nezavisno od oca Justina, dovedeni su u Beogradu, u zatvor tu što je bio, gde je sad otprilike trg, ovaj, ne znam kako se zove, Pašićev, gde počinje bulevar Kralja Aleksandra. Tu je bio u zatvoru, jedno možda mesec dana, nisam tačno datume, ali to je bio novembar 46. kad se Patrijar Gavrilo vratio iz inostranstva, on je želeo se vrati, Nikolaja su bili stakli kao neprijatelja i streljali bi ga. Gavrilo, čim se vratio, komunisti su ga dočekali, odmah se interesuo šta je, pitao je naravno ko je u zatvoru, Justin i Vasilije. Onda su uoči Svetog Nikole, kažu da Justin, bili smo u zatvoru negde pred ponoć, znao sam da je sutra Sveti Nikola, pevao sam u keliji tropar Svetom Nikoli. A samo sam želeo da imam čistu košulju, da dočekam slavu u čistoj košulji, ništa drugo. I kad je prestao, čuje kroz zid isto pevanje tropara. U drugom zidu je bio Vasilije, koji je sproveden nezavisno, jer je bio soba do sobe. I u ponoć dolazi, kaže, jedan mlad partizanski kapetan, divnog lika, divno, kaže, lika, i kaže mi, gospodine Popoviću, pođite. Da se obuče tamo što ima svoje i kaže, vi ste pušteni, slobođeni, recite gde ćete. Odem u Patrijaršiju. Međutim, oni jave i Gavrilo i čeka na Patrijaršiji, tamo i Betaniju. I sada smo služili sa njim na Svetog Nikola, naša slava. Eto, vam damo je Sveta Nikola. Dolaskom patrijarha Gavrila iza svedočništva i njegov povratak na njegov tron u Patrijaršiju, neko vreme je bilo mirnije. Međutim, stvari se zaoštravale na drugim načinima, imajući u vidu političku situaciju u Jugoslaviji. I onda, naravno, je išao po manastirima negdje da služi. Mati Sara, koja je bila u Ljubostinji, pa su ubijene dve sestre 42. godine, tu su bili okolo četnici, partizani, dok je Nikolaj bio u Ljubostinji zatočen, pa posle u Vojljovicu prebačen. I ona je onda došla u svoj kraj prema Lazarevcu sa izvesnim sestrama i 47. pređe ona u Vladika Simeon, veliki Simeon Stanković, pređe u ćelije. I onda čuje ona za oca Justina i pozovu ga da pređe kod njih 48. Nas je pouzdano da je komunistička vlast organizovala silne, ajde kažem tako, skupove običnog naroda u porti crkve, kao da nisu imali neko drugo mesto i da se obično govornik obraćao narodu sa vrata crkve. Da su poneki put prekidane liturgije, bacanje kamenja, da su skrnavljeni obični na razni način, da su ubijeni sveštenici koji su se suprotstavili predstavnicima lokalne vlasti.
Ja sam to doživjela te godine, da su nam razvalili vrata, da su nam ulazili podmetnuti kao četnici, u stvari bili su partizani, presvukli se i da vidi da ćemo da primimo četnike. Bilo je vrlo neprijatno, mene je mati Sara kao dete nepunoletno stavila ispod mantije i sakrila i te večeri smo zaista svi uzeli svećicu u ruci svoje držali, ukoliko budemo pobijeni, da umremo sa svećicom. Međutim, oni su pregledali i otišli. Drugom prilikom isto je bio takav jedan napad od strane sada partizana, kao tražili su četnike. Počinje banalno kroz zabranu veronauke ili onda može veronauka, ali da se ide u drugoj smeni. Može veronauka, ali nema ogreva za tu učionicu i tako dalje i tako dalje. Tu drastični primjer je da kada mala deca kad se mala deca pripremaju za ispovest i pričest posle posta, da učitelj i učiteljica u određenim školama dolaze sa kiselim mlekom ili sa slaninom i teraju tu decu. Naivno ih pitajući ko se sprema za pričest, oni kažu, dižu ruke, manje više sva dečica, da ih ove kaže, dobro, sad ću vas ja pričestiti, teraju da piju kiselo mleko ili da jedu slaninu. U okviru Srpske pravoslavne crkve bilo je na desetine manastira koji su stari po nekoliko vekova. I njihov uticaj na okolni narod je bio toliki da je predstavljao neku vrstu opasnosti za novu komunističku vlast u Jugoslaviji. I trebalo je to sprečiti. Jedan od najbezbolnijih načina jeste pretvaranje tih manastira u muzeje. Bilo je i malih manastira koji su opet imali taj lokalni utisak, to nekog sela oko sebe, i oni su bili za vlast bezopasni. U jednom od takvih manastira smešten je i jeromonah Justin Popović. Svetom malo Svetog Save hramu u Beogradu, Sreba Matisaru, koja ga je znala i ponudila mi da dođe u ćelije. To je bilo 48. godine, maja meseca, i on je kazao samo, ako je moguće da svakoga dana služim svetu liturgiju, ja bih prihvatio samo jednu sobicu da mi date. I Matisara kazao, ja volim, pošto je ona bila u Ruskom manastiru pre rata, i to prihvatamo srca, i došla je sa oca Justinom ovde 28. maja 1948. godine, da on vidi, skromna je bila naravno i manja, oduzeto skromni, nakon način stari, dala mu, pokazala mu sobu, on je otišao po svoje stvari. Manastir koji je poput jednog bisera okačeno ivice gradačkog kanjona, ali s aspekta funkcionalnosti režima koji ga je prognao, to je zapravo jedna vrsta ambisa oivičenog vodom, liticama kamenja, dakle tamnica. I tako, dolaskom oca Justina u manastir Ćelije, svakodnevno je manastirsko zvono objavljivalo početak svete liturgije, što vekovima nije bilo. Ava je neumorno radio u dvorištu pod Dudom. Nikada popodne nije legao, već sa brojanicama u ruci prošetao je stazom preko dvorišta. Na svetog cara Konstantina i caricu Jelenu produžava rad na žitijima, to jest počinje žitije za juni. Molitvenik kakav je Ava pročuo se, bolesnike narod dovodi. Njegov sam prolaz do crkve nas je ispunjava nekom nebeskom radošću. Otac je Justin ka svojom molitvenošću, svojim svakodnevnim bogosluženjem širio jednu radost, onu koju samo nebo može dati. U mom selu Stublu, to je drugo selo iza Lelića, narod skuplja da odnese njima hrane, namirnica, pasulja, šta ja znam, luka, krompira, tako brašna koje imalo, da imaju da šta da jedu. I tako smo još više saznali o Avi Justinu, da je on došao
tamo kud je on bio, kud je prolazio, mislim, to će možda još neki otvoriti. I tako da je to, posle smo počeli da kontaktiramo, a mene je to želja vukla, da ja vidim tog Justina, mislim, pričaju mnogi o njemu, da je to jedan, kaže, veliki vitez duhovnih, mislilac, bogomislilac. Ja sam bio tada dete od 12-13 godina i čuli su mi za da je došao neki kaluđer u manastir Ćelije. Susret toliko bio kao da sam se sreo sa osobom koja je sišla s neba. I po liku, i po stasu, stavu, onako, i po razgovoru. Mi hrišćani ove svetu, mi smo od krštenja upisani u vojsku svetog arhistratija Mihajla. Mi smo nebeski vojnici od krštenja. I onda, kroz ceo život, mi vojujemo, mi vojnikujemo, mi ratujemo toj svetoj vojsci proti svakog zla, proti svakog greha, proti svakog demona na ovome svetu. Ratujemo i ne bojimo se poraza. Nema poraza za nas, samo pobeda za pobedom. Jer je ispred nas sveti arhistratija Mihajla, a oko nas bezbrojne nebeske sile i vojske. Posle smrti patrijarha Gavrila trebalo izabrati novog patrijarha i to je urađeno 1950. godine. Pouzdano se zna da je komunistička vlast imala znatnog učešća u izboru novog patrijarha. Isto tako se zna da je najzbiljniji kandidat za novog patrijarha bio mitropolit Skopski Josif. Međutim, vlast je to na razne načine sprečila, između osloga i njegovim internacijom, odnosno neka vrsta držanja u pritvoru u protivnih mesecima. On je boravio u nekoliko manastira po Srbiji i završio je posljednjih 5-6 godina svoga života u manastiru Vavedenje, ovdje na Topči Trg u Beogradu. Ako bi takvu sudbinu tražili i prema nižim sveštenicima, možemo doći do primjera jeromonaha, odnosno profesora Justina Popovića. I on je došao pod udar novih vlasti. Kad je bio izbor patrijarha, on je došao, naravno nije bio pozvan, međutim odmah su došli neki ljudi u kožnim kaputima i rekli, molim vas, izvolite kola i idete nazad u Ćelije. On je 48. išao u Devič, pa išao više puta za dve, tri sestre da pomogne tim jadnim sestrama dole i bio je voz. I negde u Kraljevu ili će biti u nekoj stanici, možda Bogutovačka banja ili u furgonima su sedeli, znate šta, to je 48. možda 9. kakva je bila Jugoslavija. I oni su sa sestrama sedeli u tom furgonu. Ulazi oficir i kaže, izađite napolje, ovo je za vojsku određeno. On kaže, ne, nećemo izaći. I ja sam vojska, ja sam vratovo. Ovo je, neću. Druže, nam se rekao, nisam ja, kaže, drug. Šta si rekao, to što sam rekao, čuo si. Nije teo, sad ću ovaj oficir izbacuje, sad sestre, kaluđerice. Ušli su, seli su i onda je počeo razgovor. Taj oficir, a otac Justin je počeo da govori, Srbi i pravoslavci, to su isto. Srbin je pravoslavni, to je pravi autentični Srbin, Sveti Sava. Ne kaže, druže, ja nisam, ja sam Srbin, ali nisam pravoslavni. Po čemu ste, gospodine Srbin, kaže? Pa rođen sam na srpskoj zemlji, kaže. I volovi su rođeni na srpskoj zemlji, a nisu Srbi. Kad su došli mati Gliher i mati Sara, koja je bila pre nje, onda su imali, njih je bilo valjda 12, 13, imali su 12 drvenih kašika. Sve su im odneli i počeli su ništega. Kad prođemo kod zgrad po potrebi, to je bilo i čak šta više i pljuvanja i grđenja i tako. Mi smo to sve prešli po svega toga i tako pretrpeli smo i gladi je bilo. Tada to je bilo od 46. pa na ovamo. Dugo je bilo tako. Vlast je na razne načine mogla da kontroliše crkvu. Zna se pouzdano da je prva prislušna, da su prvi prislušni uređaj dobijeni iz Amerike, ugrađeni u patrijaršijsku telefonsku centralu. Sveštenik ili njihov čovjek mora da se približi patrijarši određenoj ličnosti, da mu kroz druženja pokaže kako mu je blizak,
ali istovremeno da dozna što je moguće više informacija koje će dostavljati svojim nadležnim. To je ono suptilni način praćenja. Postoji ovi prizemni ili ti vidljivi načini. Dođe skojevac ili neki čovek koji iz vlasti, dođe pred hram, pred portu, na ulazna vrata nekog hrama i zapisuje ko ulazi na liturgiju ili ulazi uopšte nekim drugim povodom u sam hram, znači crkvu. I o tome dostavlja izveštaj. Svi ljudi koji su nas cenili i poštovali morali su da se sklone da ne bi doživjeli i oni neku neprijatnost i tako. To je bilo jedno vreme teško i tako, ali prošlo je to i tako. Sve sa trpljenjem se pobeđuje. Što kaže Sveti apostol, trpljenjem spasavajte duše svoje. Na preobraženije 19. avgusta 53. godine popodne dođe brat Dojčilo iz Lelića sa Vašara i donese vest da će otac Arhimandrit dobiti poziv iz Udbe Valjevske. I sada, iguman Jasara, pošto je ona, mislim, jako, mislim, i duhovita i hrabra, ona postroji sve sestre u stroj po dve i dve. Mi smo svi peške, naravno, preko brda Ćelijskog pošli za tadašnju Udbu i došli ispred Udbe, prijavljeni smo, ali to je, onda smo zaista paradno pošli kao crku sa panama i sa kamilakom i sa mantijama i dve i dve i otac Justin i Matisana na kraju povorke i stali smo ispred Udbe i onda je istračao Milenković zapamtio šef Udbe i kazao mi smo Justine vas zvali, a ne ova sestinstva, šta će ovo da nas vi igumanije, kako ste smeli vi dozvoliti, kako smeli da vi dođete? Macera kaže, molim vas gospodo, gde glava krene, tu ide cijelo telo. I kazla, odavde ne idemo dok ne pustite Justina iz zatvora. Ne idemo, pobijte i nas, što ćemo i mi. Oni su onda otca Justina uveli unutra i zatim istrčali kad ulazite unutra svi, Matisara kaže, ne. Dok ne izađe otac Justina nas pozove, nećemo ući. Pošto letnja doba čuli smo sa sprata, otvoreni telefoni, Beograd, ovde je Valjevo, Matisara došla sa 20 stara, šta ćemo? I dobili su naravno poziv da mi uđemo i otac Justin je pušten. I tačno smo saznali, tačno smo posle čuli da je tada on treba da bude likvidiran, da ga zatvori, da više ne vidi. Ali, blagodareći Bogu i sestrinstvu sa načelu Matisare, mi oni su pustili oca Justina posle 3 sata razgovora. I tako da su oni na tu njihovu upornost morali da ga puste, ali su kazali da ne sme i ćelija korak kraočeti na kapiju dok oni ne znaju ku se kreće, što se kreće, gde ide i šta radi. Kako smo saznali, uvek bilo na brdu to špijun koji je čovek u civil, koji je pratio kad ko dođe i beležio. Čak znam, ali to je do duše i ranije bilo, ali čula sam skoro da je taj čovek dolazio, žao mi što nemam njega, živ je, ne znam ni ime ni prezime, ali je rekao sestri, ona nije znala zapiše, da je rekao, ja sam poslao 2-3 puta sam ja dolazio poslano Udbe, a to je sigurno pre 60 godina bila, da ubijem oca Justina. Ja kako uđem u crkvu, ja se zaledim, zakamenim, meni ništa ne mogu da pokrenem ništa. S jedne strane, odnos države prema Rimokatoličkoj crkvi je bio daleko drugačiji odnosu prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi, jer iza Rimokatoličke crkve u Jugoslaviji stajao je Vatikan, jedna institucija koja ima planetarni karakter. I za Srpske pravoslavne crkve nije bilo nikoga, osim nje sam. Ne boj se malo stado, jer to je Hristos rekao apostolima i to će trajati do kraja sveta i veka. Samo da nema onog ateizma, one propasti narodne i srpstva i religije i ponižavanja i čoveka i gospoda Boga. Čovek, braćo moje i sestre moje, u ovome svetu ne može da izdrži bez Boga. Nije istine da ima bezvernika, nema bezvernika, nema nevernika, ima samo bogopoklonika i idolopoklonika. Ono se dotaknem i toga da, s obzirom da je
imanje manastirsko 44. godine oduzeto bilo, sa svega 2 hektara. Moram da dodam da je šuma oduzeta, da smo mi ovako živeći, onda bilo nas je do 55. 42 iskušenice ukupno sa monahinjama. Posle su od naših tih sestara, do danas je preko 12 manastira otvoreno. One su bile kao pčelice, držale su ga na dlanu. On je svetu liturgiju slušavale, tada smo ustavljali u 4 sata ujutru i on je zajedno sa nama. I bogosluženje kad se završi sveta liturgija, dok je sveže, doručkuje nešto, čaja, mleko ili nešto, odmah je radio na dogmatici. Dok mi je, kaže, svež um, radio je to do otprilike do 11 sati. E, posle je prelazio na žitija svedi i sve vreme nikada se nije odmarao. Nikada. Inače, mi ostali posle doručka u 7:30, idemo svaka dežurna na svoj posao. Jedna kod stoke, jedna u kuhinji, jedna je dežurna, druge u bašti, tako je toku leta posao tekao, a inače zimski period je bilo olakšavajuće, naravno radili ručne radove i to. Kada bi baš premorio se, valjda tako se deći, on uzme svoje neko jeleče ili nešto, legne na travu, okrene se nebu gore, uzme brojanice i tako se nekoliko minuta odmori. Zna se, u 11:30 veliko zvono zvoni, onda u 12 sati smo svi na ručku. Posle podne opet na bogosluženje. I tako. A sedeo u ladu pod drvetom i sve je vuko, sto sam vuče prema ladu, kako se kreće sunce, on vuče onaj svoj sto i tako se iznese sve knjige koje mu trebaju tamo na sto, poređa, one kamenčiće sve poređa, tako i sestre kad idu u gradac dole, pa kad nađu lep neki kamenčić, kaže, ovo ćemo za avu. I tako. Moja rođena sestra, koja je sad ikonograf, postala dosnije, ona je radila i kucala, slepo kucala na mašinici, sva njegova dela, sve njegove žitija, sva njegove tumačenja, otkucala je i to je čekalo dana da ugleda svetlost dana. A ja sam, eto, bila dostojna da kao od mlado dete korekturu vršim sa oce, Justinom. On nam je čitao žitija svetih kad je pisao, on je radi korekture čitao nama to glasno i onda je uvek govorio o veličini tih svetitelja i toga. Čitamo žitija potresna, potresna, otac Justin samo spustio le ruke i pune oči suze. E, gospode, ako nas samo ovi svetitelji ne uvedu u raj, ne omogući nam carstvo nebesko, inače ja, grešni Justin, gde mi je mesto? I onda ja, naravno, u zemlju padam, propadam. Uvek je govorio da je molitva iznad svega. Molitva i posao. Molitva u ustima, posao u rukama. To je njegovo bilo. I nikad ne treba da klone čovek, kaže, kada pogreši, uvek da se moli Bogu, Gospode, oprosti i pomozi. A već na bogosluženju u crkvi, makoliko da smo umorni bili, razume se, bio je veliki rad ovde i muke, početak, onda on kad dođe na bogosluženje, uvijek bio prvi, on stane na molitvu i makoliko da smo umorni gledajući u njega, mi zaboravimo na sebe. On je tako stajao na molitvi, ne znam da li, kao da se ne osjeća da je na zemlji. I to nam je bila podrška, velika podrška. Ova godina je najtužnija godina. Otac Đoka nam dođe na čisti utorak i donese vest da se upokojio sveti vladika Nikolaj. 1957. godina. Druge nedelje Velikog posta dali smo godišnji parastos blaženo počivšem svetom vladici Nikolaju u selu Leliću, mestu gde je vladika i rođen. Otac Justin je služio sa ostalim sveštenstvom. Prisutan je i rektor bogoslovi otac Jovan Velimirović. Nijedan episkop ne dolazi. Ava grmi svojom divnom besedom. Uz oca Justina smo bili hrabri, on nam je dao hrabrost, on nam je dao jednu silinu, jednu snagu da izdržimo sve te progone i sva ta iskušenja koja su
u to vreme i takako bila velika i česta. 1958. godina. Sada pod novom upravom mati Justine, otac svoj posao neometano radi. 58. godine, kada je bio sabor, zasedanje sabora maja i svakoga sabora, svako maja, on je molio se i tada nije jeo, postio je. Svako posta po 7 dana, prve nedelje i zadnje nedelje, nije jeo ništa, ni samo sve tu priče što je uzimao i nije. A tada za sabor, 58. godine, onda je lio suze danonoćno i molio se i vapio, jer kaže, ide teška vremena. Nema više zatvoriti odnosa sa Sovjetskim savezom. Ovde u Jugoslaviji donet novi ustav, novo ustrojstvo države, zatim insistiranje Zapada na poštovanju određenih pravila u državi, u ovom slučaju Jugoslaviji, i tako dalje. Naravno, to ne znači da se država nije mešala i dalje u poslove crkve. To je drastično, možda se vidi recimo u 1958. godini u izboru novog patrijarha. Patrijarha ovoga Germana, koga Ava slabo nije ga prihvatao. Žestio se na njega, otac Justin. Imalo između Svetog Zlatousta i Svetog Epifanija sukobi. Ili između Fotija i Ignatija, ali to nisu bili ljudi. Između Petra i Pavla, zabeležene u poslanici Galatima, izvesan, su bili žive ljudi, nisu bili mumije, ali ljudi su u kalupima, u šablonima i sad sve misle da smo mi neka stranka ili crkva jedna živa, dinamična. Ova organizacija, bolje reći, živi organizam, jedna porodica, ali dinamična. Često puta se mogao dobiti ovakav dojam. U reci mnoštvo pliva nizvodno, kako reka teče, što je mnogo lakše, a jedini otac Justin pliva uzvodno, jer je znao da tamo kuda reka teče nalazi se provalija i da sve što ide u tom pravcu, ide u propast. A znao je da je spasenje na izvoru reke. I zato je jedini plivao, savlađivao teškoće, talase, brzake, ali je išao ka sigurnom spasenju. A što je osporao i napadan, to je samo znak autentičnosti. Bez toga bi bilo sumnjivo. Da ga nisu napadali, to je samo dokaz da je bio autentičan, tako su i Hrista napadali, on se tome nije mnogo osikirao. Takvu odliku su imali samo retki među svetim ocima, poput svetog Maksima Ispovednika, svetog Marka Efeskog, koji su ostajali nepokolebivi, nasuprot čitavim saborima arhijereja, carskoj palati, recimo sveti Maksim Ispovednik, ima pred sobom cara, ceo senat, 160 episkopa koji zastupaju jednu tezu. A on, običan monah, ima suprotan stav. I ostaje nepokolebljiv da je on u pravu, a ne oni. Da je istina ono što on tvrdi, a ne što oni tvrde. Što je kasnije, i zato biva gonjen, i zato biva kažen, zato biva ispovednik, dakle, stradao je zbog toga, ali se nikad nije pokolebao i kasnije, na 6. Vaseljskom saboru, njegov stav je crkva utvrdila kao istinit i pravedan. Eto, takav je bio i Ava Justin. Prvi godina do 60. godine retko ko je posetio oca Justina. Otac je dugo vremena nije smeo da napusti ćelije. Bio kao interniran. I onda smo zato mi svi išli tamo nedeljom i posle smo počeli kao da imamo po fiču nekog, pa onda vozimo, pa ajde povedemo još nekoga. Valjevo je pazarni dan ličilo na neku sliku ovih naivnih slikara gde je svim ulicama vrvelo od seljaka sa fijakerima, sa kolima, sa buljucima ovaca, sa volovima, kozama, teladima, svinjama.
je u toj koloni kao na nekoj slici u jednom fijakeru sedeo onaj za koga ću ja kasnije saznati da je to otac Justin sa dugom bradom i sa tri monahinje, dve sa strane, jedna koja je vozila taj fijakar. Već ta slika se meni urezala u svest, a tek docnije, dok sam đakovao u Valjevu, ja sam saznavao da u obližnjem, takođe tada neznatnom i nepoznatom manastiru Ćelije, živi jedan od najučenijih naših bogoslova, da se on zove Justin Popović i da je tu u nekoj vrsti konfinacije. Da su se i bojali ljudi da dolaze kod njega. To su bili najhrabriji koji su smjeli da odu u Ćelije kod oca Justina i da se sa njim druže i da slušaju njegovu riječ. Za dan, dva posle svog posla u bolnici krenem autobusom za Valjevo, pa po prvi put u manastir Ćelije. Već se smrkavalo. Krenem peške, lošim putem, kroz Valjevsko predgrađe, gde su živjeli cigani, pa kroz šumu. Žurio sam kao na krosu da stignem bar u pristojno vreme. Treba proći nekih 6 kilometara, a ne vidiš ni putokaz. Kad iziđoh na vrh puta, vidim svetla. To će biti manastir. Kad se popeh malo gore, a ono seljačke kuće i ni žive duše napoje. Vratim se natrag pa putem dalje. Naiđem na dvojcu seljaka. Gde su Ćelije? Vratite se blago nama natrag pa ni za stranu. Ovamo je Lelić. Te ja natrag. I čujem iz Dubodoline zvono i primetim tračak svetlosti. Sad bar znam pravac. Pa nizbrdo užasno rđavim putem po pomrčini noge da polomiš. Stignem pred kapiju, a u manastirskoj ogradi nigde nikoga. Kucnem na vrata od glavnog konaka, otvaraju mi iznenađene kaluđerice jer nisam najavio dolazak, a mati Glikerija veli: kako ste prošli da vas ne primete naši psi? A mogli su vas rastrgnuti. Svi su ljubazni i zahvalni. Nađem oca Justina u njegovom kabinetu i obradujemo se. Mala tabla sa leve strane druma, jedva da je otkrivala put kojim je trebalo mi da krenem. Baš otuda iskoči seljak u čajanim pantalonama, gumenim opancima, onako znojevom košuljom i sa sivom čekačom zapačenom na teme. Ej, kaže, ako ste krenuli u Ćelije, nemojte ni da pokušate kolima. Kaže, preksinoć je pljusak odronio zemlju, jedva da se može i pešici. Bili smo dvoumni, pa najzad reši smo. Neka samo jedan i to neka Vladeta siđe, pa ako je otac Justin tamo, neka nam javi. Jer čusmo da on, od seljaka čusmo da on, kad otide tamo u crkvicu, u selu Lelić. A možda on je ne bi danas želeo da nas sve primi. Ode Vladeta. Sedeli smo mi oko pola sata na ivici druma, tamo i šume. Ćutali smo u hladovini pune zrikavaca i tišine, opušteni, raspoloženi. Kad odjednom, i to ne sa puta kojim je onaj seljak naišao, već malo bliže iz šume je neobično hitrim korakom išao monah. Srednjih godina, bele kose, nasmenog, vedrog lica. Iza njega je jedva išao Vladeta, sav znojav, sav zadih. Na liturgiji smo bili saborni, makar koliko nas malo bilo. A kad smo razgovarali na klupi ili kod njega u sobi ili dole u trpezariji, dvoje, troje ili samo ja s njim, nezaboravno, to je bio dijalog. Vladika današnji Artemije, kao student, dolazio je kod oca Vladika i Vladika Atanasije posle. Kao bogoslov, često sam dolazio u Ćelije da bi uzimao knjige od njega na čitanje. Tako je došao do našeg ovako jednog bližeg upoznavanja. Vladika Artemije donosi odluku 60. godine, donosi odluku da primi monaški čin i zamolio Vladiku da ga otac Justin onda zamonaši i on je njega zamonašio u oči Aranđelov dana. I ja čujem tu da se monaši Artemije vratio se iz vojske. Kad na Aranđelov dan? A ja sam došao, to je novembar, došao sam oko 10.
12. novembra, znači 21. vrlo blizu, ja opet odem iz svog sela. Na Bdeniju dolazi jedan suvi mladić trčećim korakom, trči ka crkvi, ja potrzim šta vi hoćete, to je bio Zoran Jeftić, Atanasije koji je žurio da na Bdeniju stigne na onašenje. Vladika Jova, potonji šabački tadašnji rektor, je bio meto nekoliko nas mlađih sposobnih, ovako vrednijih, da u biblioteku sređujemo u Rakovici. Bivam Filohije, ja, Lavrentije, Trifunović, Živko, sadašnji vladika. I čitali smo Oca Justina članke. A prva njegova knjiga koja me je ovako, da kažem, protresla i potresla, to su bile njegove filosofske urvine. Ja sam bio oduševljen. I odnekud smo mi dobili to, iako onda ona nije mogla da se uvozi u zemlju. Štampano u Minhenu, to je migrantska knjiga. Bila je zabranjena. 1955. je to bilo, kad sam prvi put izašao iz zemlje, dobio je ipak pasoš nekako. I odlazio sam onda do Minhena, to me molio otac Justin da se vratim obavezno kod oca Alekse. I tad su bile filozofske urvine izašle. I preneo ja dve, tri knjige, ništa na granici, sve prošlo dobro. Srećan otac Justin to podelio odmah svojim bliskim učenicima. 1959. godine, onda sam bio bibliotekar u Bogosloviji, već sam bio na fakultetu. I čulo se da će otac Justin doći na sahranu dvorske dame Ljubice Barlovec. I onda smo se mi zainteresovali, neki od studenata. Sjećam se, na toj sahrani je bio i sadašnji episkop šabački Lavrentije. Bili smo na toj sahrani u crkvi Svetog Nikole. I onda je iz tog događaja ostala priča kako je pitao neko od sveštenika hoće li dugo besjediti otac Justin, koliko će dugo besjediti. I on je odgovorio, kad govorimo o vječnosti, zaboravim na vrijeme. Jer nije to pitanje bilo slučajno, bojali su se njegove besede. Nestalo svih ustanova, ostalo samo carstvo, carstvo Svetoga Save, nerazorivo. Suze su se slivale iz njegovih očiju kao dva izvora. Tako da je to bilo nešto potresno. Prvi put u životu sam čuo takvu besedu i vidio takvog besednika. Tako je počelo, od njih je počelo to okupljanje, tih mlađih ljudi, studenata, onda su dolazili pojedini studenti, sve to bilo redko, od 60. ali je vam polako se do 70. širilo, širio krug, posle je vladika mitropolitan Filohije sadašnji, Risto Radović, on je onda isto došao iz Grčke, iz Rima, Grčka, pa onda je čekao da prođe ta vojska, pa je došao ovde, pa je vladika otac ga zamonašio, pa je onda došao i Bački Irinej, pojavio se, doveo ga otac Jovan Radosavljević i tako se tih 10 godina povećalo to duhovno sinovštvo oko oca Justina. Mi smo se osjećali ono što smo i bili, duhovno povezani, duhovna braća, jedno duhovno srodstvo. Imali smo zajedničkog duhovnog oca, rukovoditelja, učitelja. Kao jedna porodica, braća i sestre, što ono kažu, stariji i mlađi. On je onda postupao zaista očinski blago. Nije bio čovjek koji je, kako da kažemo, dijelio savjet. Nije čovjek koji bi se nametao nekom svojom pričom. On je beskrajno poštovao slobodu drugog. Pravoslavnom čoveku je karakteristika ta sloboda koja može otići u haos, može otići u neodgovornost, u javašluk, ali s druge strane ima svoju cenu, ne može se kupiti, Bog neće sluge. On je često govorio da je svaka ljudska duša toliko dragocena, toliko vredna, ali i osjetljiva, da je treba prilaziti na golubijim nogama. Dolazili su i za savete, tako u prvo vreme su retki dolazili koji su smeli, koji su imali hrabrosti. A posle malo kasnije dolazili su češće, čak i sa strane i tako. I on je uvek voleo da razgovara sa ljudima koji ga pitaju o Bogu, o duši, o svemu. Voleo to.
Meni je, kaže, lakše kad me pitaju, ja znam šta ću da im kažem. A ja sam ne volim da se namećem, kaže. Koliko se ko otvarao pred njim i prema njemu, toliko je od njega i primao. Ali je tu lako bilo se izboriti za Boga. 60. godina, mladom čovjeku, mladim ljudima. I s te strane on je zaista bio jedna kotva. Jedno bukvalno jedno otkrivenje u svom tom jednom duhovnom haosu i pomračenosti, prestravljenosti. Jedan put imati jednog čovjeka koji je od onoga svijeta koji je ovdje svjedok. Miomir Hristov. Ma imala sam neki strah. Sve sam mislila sad, ne znam, to je neka naročita ličnost koja se ne sreće svakog dana. I stvarno jeste. A imao je jedan veseo i lik. Često se smejao. Znate kako? Kao dete se smeje. Toliko je lepo bilo. A ovaj, moj muž je ovako bio dosta duhovit. A i tamo iz njihovih, tamo iz kraja, ispriča po nešto. Otac se smeje onoliko. Moj prijatelj je Mile Miletić, razbarušen, on je pesnik bio inače, advokat, ali francuskog tipa, onaj koji drži tirade u sudnici, mislim izuzetno. I sad, a Mile je radoznao čovek, lutao je, prvo je bio komunista, pa se osvestio, pa onda je bio Štajnerovac, pa onda je sve obišao. I na kraju te premene, pre nego što mene odveo, on ode kod oca i... Mile, zaista se duboko obratio veri i tako. I kaže, oče Justine, mi bismo hteli, oče Justine, i mi idemo našto, ali smo grešni. Mile, pa šta ti misli da smo mi? Ovo sve sa koca i konopca. Ovde došlo, tu samo mi grešni. Za takve je manastir, kaže. Mi smo dolazili kao studenti, sedeli sa njima. On je umeo da sedi dva sata, sluša nas. Balavce koji pričamo, dolazio je Matija, dolazio je neki filozofi, dolazio je neki drugi studenti. To je bilo rizično. U nekima je oduzimam pasoš, neki saslušavani. Jer su oni bojali, ali nisu mogli da zatvore ipak pristupe. I drugo, dobio otac s tim knjige, donesem mu, pošaljujem, onda ovi udbaštu pretresaju. Saslušavanje bio za svaku knjigu koja mu je štampana, ili za svaku njegovu izjavu, ili za svaku... Ali on nije imao politički izjav, on njima govorio, pazite. Vi kritikujete, kaže, komunizam da, i komunizam jeste, jer je lažna zajednica. Mi smo za istinsku zajednicu. Na Veliku subotu, 8. aprila, 1961. Ava je završio žitija svetih za mesec novembar. I već 17. aprila počinje žitija svetih za mesec decembar. 26. to jest 13. septembra po starom kalendaru dođoše u manastir dva čoveka iz unutrašnjeg odseka i traže oca Justina na razgovor. Pošto se ocu predstaviše i pokazaše rešenje kojim se nalaže pretres sobe očeve, otac im je stavio na raspolaganje svoju radnu sobu. Pregledali su najviše pisma koje Ava dobija jer ih interesuje ko se dopisuje sa ocem iz inostranstva. I 28. septembra ove godine Ava ide u unutrašnji odsek sa monahinjom Anastasijom i monahinjom Antoninom. Ali podne prolazi i zajednički sestre rešavaju i kreću za Valjevo. Bojimo se da oca ne zatvore. Ja nisam pospali, zato su žalosti. 1963. godina. Ali Avaj izbija raskol u Americi. To je Avu pogodilo mnogo. Na svetim liturgijama svakodnevno roni suze. Odmah ide u Kraljevo sa monahinjom Justinom kod vladike Vasilija. Moli ga da ne piše optužnicu protiv vladike Dionisija, jer je saznao da mu je dat materijal kako bi pisao optužnicu. Nekome ide u korist naša svađa, govori Ava, a toga najmanje sme danas biti. Nikako ne pisati, jer ćemo mnogo više izgubiti.
Veše to ono vreme teških raskola u Americi, pa kasnije u Makedoniji, koje je on duboko i teško preživljavao. Tako da po celo vdenije, on pred prestolom predstoji sa brojanicama u ruci i suzama u očima. Samo su Gospodu poznati njegove molitve, njegovi vapaj i uzdasi. On je to izražavao kroz svoje besjede, koje su prepune upravo proročkog duha, borecimo. Večni ustav Svetoga Save i dan danji crkva Hristova propoveda i ispoveda. Ima zečeva i kukavica u srpskom erodu, koji izdaju Svetoga Savu, izdaju svoju dušu, izdaju svoju crkvu, ima ih među sveštenicima, među monasima, ovaj možda među vladikama. 61. godine je već se pojavio taj magnetofon i brata Mirko Pavlić nama poklonio taj stari magnetofon, mi smo to stavili na pevnicu i tako smo hvatali i tako da smo izdali te tri knjige blagodareći tom magnetofonu. Oprosti, oče Savo, plaći na srpskom zemlju. Nemoj se utešiti dok na Srbe nesreće Srbe ne pobediš. Otac Justin imao dar suza, retko koja propoved i retko koja je njegova beseda prošla bez toga da on ne plače. A onda sam ja kao dete, zato što je on plakao i impresionirao mene, onda sam ja skoro na svakoj njegove propovedi otplakao sa većinom naroda prisutnog u crkvi. To sam se davno uverio da je jako dobro plakati, ne treba čekati starije godine. Kad god se čoveku plače, to sad već kažem kao lekar, kad ti se plače, plači. E sad možete misliti muškarci na Balkanu da plaču. Ne, ovaj Balkan naš je jako nesrećan. A njemu su suze točile iz očiju njegovih i ja sam bio blizu oltara i video sam potpuno ispred njega, njegov felon je bio mokar. Divio sam se tome jer to do tada nikada nisam video. I smelo smijem da kažem, danas njegove suze nedostaju za sve nas i njegove svete suze nedostaju za svet. Jednom prilikom, interesantno je bilo, pošli smo u crkvu pa ova staza bila ova od betona, a on ide travom. A ja naišla pa rekao, avo, pa zašto ne idete stazom? Kaže, bojim se, kaže, imat, kaže, tu ovi mrava i nešto, kaže, pa kad ja zgazim na njega, on će da pogine, kaže. Meni to ostalo uvek. I kad god idem, sad ja se toga setim. Svojim smirenjem znao je da se pokloni i travčici, kako kaže, travčica Božjestva. Ovaj cvet, šta je Gospod dao ovom cvetu? Pogledajte vi, Ljiljan, vidite kakve su ove boje. U svakoj travčici je video Boga. U ćelijama pravimo zgradu jednu veću, koja će poslužiti za sve. I otac Justin, oči velike gospojine, pošao na slavu. On kaže, majstori, gde sutre budete na slavi kod vaših crkava, pomolite se Bogu. I za mene grešnoga i nedostojnoga, a mi svi u glas povika smo, oče, moli se ti za nas. I ljubi smo mu i ruku. I onda krenu da pođe, da ide od nas. Svi mi stado smo i gledamo za njim kaki otac Justin izgleda. Taki fini, lepi, po Bogu darovan, valjde, monah. Njemu nije samo monah, nego i već je i od jeromonah. Tati Justin.
Pa onda smo počeli malo da smo proživeli, da bi se onda opredelili i građevinskom našem radu, jer nismo imali konaka, pa jedan konak, pa drugi, pa onda kapela ova 62. I konak, i onda ima otac zaista dve sobe, ima boljih uslova. Tako, vodu 70. uveli, struju 70. godine, sve je to išlo jedno za drugim. 1966. godina. Na Svetog Prokopija 21. jula pao je veliki grad. Svi smo bili uplašeni. Zatim je cela godina bila sušna. Iz Grčke nam dolazi Grkinja mati Justina, koja predlaže da sestra Antonine ide sa njom u Atinu i izuči ikonografiju. Tako je ona 66. odvela nju u Atinu, godinu dana ona je izučila ikonografiju kod pokojnog Lepure i ona je to prenela i posle naše sestre su ovde, ona je prenela to vizantijski taj stir sa tim sistemom jajčanim i tako je prva u Srbiji počela ikone da radi. Pa pored naših svih radova i ikonografije imali smo smisla uvek i volili smo pojanje. Pojanje naše crkveno koje smo negovali malo po Mokrancu, učili smo se u 50. godina, Protomirko nas je učio, a ostalo ove duhovne pesme Vladike Nikolaja dosta mi negujemo i dosta se ovde kod nas zadržalo i mi to zaista, Otac Justine to voleo, da svakodnevno svetu liturgiji mi za vreme pričasna pevamo te pesme. Ne druge neko po notama, nego te pesme. A druga života, žetva živa, u nebo se sliva, žetva živa, u nebo se sliva. Parasto svetom vladici Nikolaju smo održali 12. marta 1967. na poklade Velikog posta. Služili episkopi Vasilije i Jovan, Ava besedio. I tek sada, posle 10 godina, prvi put dolaze episkopi. Od straha niko nije dolazio do sada. U to vreme velikih napada na crkvu i posebno vladiku Nikolaja, niko nije smeo da prozbori o vladici Nikolaju, jedino otac Justin. I naravno na tim skupovima zaista, kad je bio još ovaj makadam put, to je bilo vrlo mukotrpno doći, ali narod je peške, još nije bilo voza, nije bilo ništa, išao kolima i lokalima do Lerića i bilo je, kažem, mi znamo po sendvičima, znamo koliko smo spremali po 2-3 sofre, davali smo, bogomolci su ridali, plakali, otac Justin tom prilikom držao besede. On je apostol istinske svetosavske prosvete, a za svetosavsku prosvetu, svetosavu, za srpsko shvatanje prosvete, svetitelj je jedini prosvetitelj. To je vladika Nikolaj pokazao na sebi. Najpunije i najsavršenije postoje osave. Samo svetitelj može biti prosvetitelj i niko drugi. Sve je drugo mrak. Primetila sam naravno ljude koji su u civilu bili, koji su sa rukama na leđima, znate, pratili sve to i koji su to špionirali. Priđem njima, podajem žito, izvolite, poslužite se, ako se ne krstite, ne morate, ali ovo je za pokoj duše, valja si. 1968. godina. 18. oktobra ove godine, otac je dobio počasni stepen doktora bogoslovlja od Pravoslavne teološke seminarije Svetog Vladimira u Njujorku. Mnoge je čestitke Ava primio. 1972. Od 1. januara do 19. aprila ove godine ukupno smo imali 19 korektura na prvom tomu Žitija svetih, a danas, 28. aprila ove godine u petak, donese brat Pera lično odštampanu knjigu za mesec januar. A de je ko mogao onda da finansira neku knjigu koja je bila bi zabranjena? Onda je baš Boško Bojović koji je došao ovde, prvi put upoznao oca, godinu dana se družio, otac mu mnogo duhovnom, duhovnom životu pomogao. Njegova majka dolazi da zahvali ocu Justinu tu na terasi i mene baš pita, kaže, šta ja mogu, kako ja mogu da se odužim ocu Justinu koji je mnogo ovako mojeg sina usmerio duhovnom životu, da li da mu kupim kaput ili nešto, rekao ne, ništa, samo zato što njegova je želja današnja da bi jednu knjigu bar oštampao da vidi, jer otac Justin je govorio.
knjige, to su moja deca. I sad rešili su da, izdaju žitije. Onda bila čitavo sabornik i se svi se skupili kod nas, tamo u Cara Uroša, zaseda. Naravno, u Beogradu štampati Oca Justinovu knjigu bila je sumnja da se zabrani. Pokojni Petar Vrankić, stari trgovac koji je bio 20 godina u zatvoru, iz Leskovca rodom, on je pomogao da mi u štampanju s našem štampom prvu knjigu. Pera je se primio da će onda nadgleda to i kad izađe prvi tom, da ode da zgrabi nekoliko, pošto se znao sa ovima u štampari, i da sklonimo, zabranjeno su bila njegova dela. I kad se oštampa, ja sedim napolju u kolima njegovim, on ide tamo, prve tri knjige uzme i odmah baci u kola. I Pera brzo ode, opet mi sa našim Fićom, kakav je, takav je, natrpa što ima pa donese kod nas kuću. Međutim, nisu, da li nisu hteli, nije bilo tako, mislim, neki pretres i zbog toga. Hvala Gospodu Bogu, januar oštampan. Mi dolazimo, svečana otac dolazi, pravi metanije, knjiga oštampana za mesec januar. On je bio presrećan. Znate, zato što je to izašlo... Moj muž je onda bio posle glavni za raznošenje. Prvo smo ovako malo kradom, prijateljima i ovoj oni, ko hoće, ko je hteo, ko se pretplati kod mati, onda smo mi nosili. A posle već mogla mati da šalje poštom. Razvojem tehnologije da je vlast imala sve manje i manje prilike da tako nešto sprečava. Fotokopir aparat je na neki način omogućio širokom krugu ljudi da čita ono zašto su zainteresovani. Bez obzira što radilo tekstu jedne stranice, se radilo celoj knjizi. Juče sam uzimao u ruke knjigu njegovu koju mi je poklonio za mesec januar. 5 centimetara, ako mi veruješ, neću slagati, knjiga je debela. 5 centimetara, ako nije i jača. Za mesec januar i uzeo i za februar. Ali više nisam uzeo, a on je za sve mesece opisao knjigu. Sećam se pokojni Žurić, Voja, kad su izašla žitija Sveti, pa kaže, znaš te, kaže, nema ništa značajnijih za našu kulturu od žitija Svetih Oca Justina. Rekao, moj Vojo, a gde se nađe neko od vas akademika da napiše 3 retka o tom najznačajnijem događaju za kulturu? I on je prosto to hteo da ostavi svojoj crkvi i svome narodu, i to onom narodu koji tad nije postojao i onoj crkvi koja je tada njega manje više gonila. E, to je bio Justin. Provera, dokaz da je to. I primer, živi primer toga. U tom smislu je Justin bio jedan zaista Božji čovjek, Hristov čovjek. Takvi su mogli biti sveti oci. Takav je mogao biti Antoni, Atanasije. On je sav bio prožet žitijama svetim. Ja mislim da nije ih samo napisao, nego ih je jednostavno preživeo u sebi. Živu veru kad niko nije verovao i kad je imao sve razloge da posumnje. Kogod je kod njega došao, on je izlazio pred manastir i stajao pred manastirom sve dok bi taj izašao iz onoga brda i krenuo ka Valjevu. Odatle ga je on blagosiljao i zakršćavao, a jedan od tih kojima je to činio, bio sam i ja. On puno puta kad mi dođemo ovdje, on stoji pozadi vam ovoga doma i maše rukama sve dok mi ne zamaknemo gore na brdo. Sve je jednostavniji bio što je bio bliži kraj. Gospod Isuse Hriste, pomozi mi. Čak nije ona Isusova molitva, samo to.
I tako mi je govorio to, kad smo se rastajali obično. Ja umeo da me prati gore, sve do onoga iznad ćelija, zajedno smo išli uzbrdo. Bio zdrav, zdravcijat dugo. Utorak, 3. april 1979. godine. Danas se stanje Avino pogoršava. Avu je i jutros pričestio otac Atanasije. Javili smo Atini i svi se tamo mole. Kad je dobio udar srčanim i video je, osetio, on je pisao šire i moje kraće tumačenje Evanđelja Jovana, sad je pisao i došao je negde peta glava, ne znam, ona je povelika, negde 29, ne znam koji stih, i tog dana kad je otišao da ruča, bio je zapeta da nastavi, i tako je ostala ta zapeta, nije nastavio, dobio je udar. Mojsije. Poslednju reč koju je napisao rukom te Mojsije. I to je neka simbolika. Kad je uzimao lekove, on je ovako, Gospode, blagoslovi one koji su ovo napravili i njima uzvrati po milosti tvojoj. Čovek koji je bio zahvalan, koji nije bio težak. Ja sam inače njega i lečio i tako dalje, ali najvažnije je da je on mene lečio. I onda se okupili doktora dva iz Beograda i doktor Haralambos i doktor još jedan iz Atine su doleteli odmah. Piramiblogija, από τον πατέρα Ιουστίνο, εγώ και ο άλλος Έλληνας γιατρός. Došli su onda vladika Atanasije i vladika Artije Mitropolite. Ušli smo kod njega u njegovu keliju, on je bio tako uz glavlju. I to ostaje zaista nezaboravno. I očekujete sad čovjeka koji je na umoru. Kao i praktično, on jeste bio nekoliko dana posle toga, ali ja gledam njega, one njegove plave, duboke oči, sav je obasjan radošću. Ateista koji umire, on gubi ceo svet. I tu je taj krik za svetom, odnosno faktički za sobom, jedna vrsta egoizma, ali duhovni čovek kad umire, to je blaženstvo maltene. Ta radost, ta besmrtna, taj preobraženi lik, to je značajnije od svega što je otac Justin napisao, u stvari sve što je napisao i što je uradio, to je bila priprema za taj njegov, za te njegove posljednje trenutke ovdje na zemlji. Počeo da govori, da se oprašta, deco, ja ću da idem, i onda svakome, kakve karakteristike, sam to zapisao, karakteristike dao. Ali sve da saborno rešavate. I onda kad je već lekar rekao da je to kraj, onda smo svi išli da uzmemo blagoslov. I došlo je, Denije, blagovesti, petak veče, mi smo otišli kod njega da pročitamo akatist. On je preveo sve akatiste, kod postelje, on se krstio se. I to je bilo lepo. I sutradan smo otišli mi na liturgiju. Liturgija počinje u 8, trajala je negdje do 11, nešto pričešće naroda, smo njega pričestili sa putirom i svi smo da ručamo u trpezariju, to znači najde pre 12. Oko 1 završava se ručak, Avi nije dobro. Potrčivo mi gore u sobu. Kim ti mora, Ipane? O Jerodas. Kim ti mora? Akuske mi je foni, megali. Στα αυτιά μου ήταν σαν τη φωνή του Χριστού στο Σταυρό, που άφησε φωνή μεγάλη, που λέει το Ευαγγέλιο. Και η αδελφή Ιουστίνα είπε, ο γέροντας. Τρέξαμε όλοι στο δωμάτιο μέσα. Nije bio ni boli, nije bilo to nešto mučno, ali je se vidjelo da ima nekoga ispred njega i on kao da ga rukom levom pozdravlja, on je samo bledilo zabledilo njegovim licem. Και εγώ έπεσα πάνω στο κρεβάτι του, στο σώμα του, δήθεν για να κάνω μαλάξει την καρδιά. Αλλά δεν ήταν αυτό. Ήθελα να πάρω την αναπνοή του. Οι όντε μου γόρε, οι υποκουσαλισμένες του μισού τιμνή ήταν η μόγλη. Μα τη Ιουστίνα, στάρα μοναχή, όταν πόρσω να ψήτα τη βιερουγιού, είναι το πράβηλο. Πάλι να σβέτσια, που έβηλα τσέκαλα, σε έβηλο μύρνο σπόκοινο. Μισλήμ, ιόνι ζδάχνου. Rijetko sam sreo u životu takav lik samrtnika kakav je bio otac Justina, ali to nije bio mrtvi lik.
To je negde iz dubina, to je zračio neuništivi život. Anavli se ωραία ευωδία ήταν σημείο της αγιότητάς του. Σαν μπλάγι πριάτνη τα μύρις νέγω. Όλο το δωμάτιο μύριζε την ίδια μυρωδιά. Ko zaspo je bio, ko anđeo Boži. Za vreme pri kraju toga, naravno odmah se čitalo evanđelje, čitaju se na sveštenim licima evanđelje, psaltir nad... Odjednom je neka sa laukoj, nekako mi kažu, neka oluja, neki vetar, još nije počela kiša, nešto što krši gore, što ono je, znate, i većine ćelije su u nekoj klisuri od toga od Graca. To je čudo. A otišli su za Valjevo, mate Antonina i Mile Miletić. Oni su otišli da naruče sanduk i idu u Beograd, ne znam šta još ovaj. Kaže Mile, Antonina bila sa njim i žena ovoga Miletića. Mi smo, kaže, praćeni nekom kišom, olujom, ali ona vrhunila posle Lipovačke šume na onoj visoravni gore, gde je danas ovo groblje, kako se zove, Orlovača. Kaže, tu, odjednom, nekoliko munja pokide, raskidaše onako mrak. I ja vidim Beograd osvetljen u daljini kao na dlanu. Vidim sabornu crkvu kao da je tu, evo ovde, preda me. Jako udaljena, čudno. I tad munje opet nekako pomahnitaše. U 6 sati je počelo večernje, u 6:05, to je bilo to vreme, udario je grom u sabornicu, koji ima gromove. Za desnom pevnicom je ugasilo svetlo, za levom nije. Unutra je crkva ispunjena svetlošću. I kao da je grom udario pred sam južni ulaz u hram. Ta munja se prosula i nekoliko metara po hramu. Uplašila sam se. To je neko čudo bilo. Šta je to bilo? Ja mislim duhovno gledano neki potres patrijaršija, pa se veliki događaj se desio. Priroda je učestvovala u tome. To nema spora. Znači neki Boži čovjek je tu sad otišao, dešavaju se stvari. Onda smo ga polako preneli u crkvu i tu je ležao do utorka, dok nije, tako je vladika rekao, pero, dok javimo, došli su iz Grčke. Tih dana je bila takva milina. To je bio kao, mogu da kažem, kao neki praznik. Osjećao se blagodatno. Nikola i Justin, proroci u svojim selima, u mestima gde su živeli, obično se kaže da to nije niko. Međutim, oni su bili. A to sam se najviše uverio na njegovoj sahrani. Tada su seljaci iz okolnih sela stigli, to su bile blagovesti. Kje cifre, kozmos apte Nelada, apto Ajoros, apto Parisi, apo padu, kje tan hiljades kozmos stin kidija tu. Ja pitam sad vas koji me slušate i koji ste se okupili ovde da odamo poslednju poštu ovom svetom pokojniku, da li smo čuli njegovu reč i da li ćemo čuti njegovu reč, da nismo ostali gluvi na njegovu reč, da nismo ostali gluvi na njegovu blagove, nećemo li možda i mi ličiti na one koji su ubijali proroke, onda im podizali spomenike. Odlazeć u nebesku Srbiju, mi te molimo jedno. Pozdravi tamo svetoga starca Simeona Mirotočivog i kaži mu neka nam oprosti zato što sve te granice njegove Srbije, srpskih zemalja, duhovne granice i duhovne temelje ne čuvamo. Pozdravi tamo i svetitelja Savu, njegovog sina i tvorca naše nacije, i kaži mu da nismo sačuvali hitom Svetosavske crkve nepoderan. Pozdravi tamo i svetog velikomučenika Kosovskog Lazara i kaži mu da se kandilo vere gasi na njegovom Kosovu. Pozdravi tamo i svetog čudotvorca Ostroškog Vasilija, kod koga si išao i pred kojim si plakao nad rodom svojim, zajedno sa njim. Zamislite na sahrani da je vojska učestvovala u snimanju vizuelnom i audio
i Šumica i sa Brdo, šta je bilo, i Amfilohijev govor koji je bio izuzetan. Čini mi se da je taj govor imao odjeka i u celom srpskom narodu, čak su prijetili da ga zatvore zbog toga. Sećam se takođe kako je, mislim, jedan od monaha, možda je bio arhimandrit sa Kipra, držao govor, govoreći kako Kipar zavidi Srbiji što ima takvog molitvenika pred Bogom kakav je Justin Popović. A tada u Srbiji malo je ko znao da on uopšte postoji, a kamoli da bi Srbija postojala na njegovim molitvama. Molio sam se za njega ako nikad, ali posle 40 dana splasnula je ta unutrašnja da plota, ta umiljenje, ta, ne znam kako da kažem, smem li da kažem, blagodat Boga data, a sam počeo se molim njemu. I od tada ja ne musim moći za njega. To je meni, a on je o Nikolaju nešto slično pričao nama, da je četvrti dan nije više mogao da se moli za njega, nego njemu kao svecu. Ja se i molim za njega u molitvama, jer to nam je i ostavio, što kaže, u amanet. Kad god bi neko od njegovih knjiga napisao na vječno molitveno sjećanje, napisao je, a s druge strane moram da priznam, mnogo se prijatnije osjećam kad mu se moli. Zamislite, čovjek počinje kuću da radi, ide na grob Ave Justina da uzme blagoslov. Pa to nije red da radi. Narod uveliko sada, posle upokojenja, a sad posljednji pa gotovo i 15-20 godina, iako je otac 27. godina kako je preminuo, dolazi svakodnevno, svake svete nedelje praznikom, i iako mi zaista nemamo duhovnika ovde, ali dolaze na grob za isceljenje. Mnogi dolaze. Kao na izvor vode, treba mi ladne vode, spašće mi život. Idi, sine, molim te, na taj izvor, ponesi mi bokal vode. Tako su ljudi dolazili, tako mi dolazimo ovde. Na grobu oca Justina, kod manastira Ćelije, sestra zamenjuje cveće i tepa mu da brže raste. Vidiš, kaže mi crnorizac, Amfilohije, Ava nije imao dece po telu, ali je stekao bezbrojnu duhovnu decu koja mu greju grob vrućim suzama, a tolikim roditeljima pored rođene dece grob negde samotari urušen u šikari. Neka bude dovoljno i oče Justine Ćelijski, čini mi se da nas čuješ i da nas vidiš. Čini mi se tako, u mojim umu je tako. Puno ima još te štab
šta si me zadužio da kažem, ali sam star čovek, pa ne mogu da se setim svega. Ovo je sve ovde, od danas dostaje jedan film koji se odradi, snimi i završi. Naša hrišćanska prava otadžbina govori.